Sa nama ovog jutra je i Goran Šepa Gale iz čuvene grupe Kerber. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, polako sve popušta, mere više nisu na snazi, naravno i dalje moramo da koristimo maske, da se vakcinišemo, to je najvažnije. I ponovo kreću koncerti, nastupi. Recite nam nešto više o tome. Pa polako opuštanje. Ja bih volio da ne bude polako, nego da bude baš ono, da nikad više ničega od toga ne bude. Međutim, eto, na jesen najavljuju ponovo. Valjda ćemo se posle ovog svega snaći na jesen. Pa želi smo sviranja, to je neosporno. Nema muzičara koji... Jednostavno, naše postojanje je vezano za binu, za studiju. To su studijske priče. Publika, bina, to je ono što čini rock and roll, to je ono što je nas izazvalo lično mene da živim taj život. I ta avantura je prekinuta tom koronom. Godinu i po dana ne dođe, ja ne bi o tome nešto pričao. Prvi put mi se nešto desilo i prvi put sam u stvari video da bez muzike nema svrhu života čak. Dotle mi to pričao. Kontrolisan si, zaustavljen, mislim da je na neki način ta kontrola kulture u stvari globalna potreba tog sveta koji hoće da sve zatvori na taj način. To je jedino još misao zaustaviti i onda si vladar svega. Mogu reći slobodno da je rock polako ponovo jedna od najvećih trenda, da kažemo tako. I u Srbiji, ali i u inostranstvu videli smo pobednici Eurovizije su baš pevali rock pesmu. Pa ja ne znam što to vas iznenađuje. Mene to ne iznenađuje. To je jedino ono što po meni ima energiju, što ima dušu, što ima srce. Italijani su bili besprekorni, pravo da kažem. Ja jesam tipovo kad sam ih vidio. Malo sam pogledao, imao sam vremena pa sam pogledao tu Euroviziju. Ništa se tamo meni nije desilo što treba da iznenadi. Oni su bili u samom vrhu, totalno profesionalno su osmislili ceo svoj nastup, jer taj nastup je vrlo kratak. Puno energije, pesma koju se meni lično sviđa i rock and roll koji izgleda su prihvatili svi u Evropi. A vidim i u svetu je taj bend vrlo aktivan i vrlo interesantan. To je nešto što je već viđeno pre 30 godina na neki način. Neki način koji je baš onako opušten. Treba da si svoj, znači momak jeste spreman na sve, spreman je na slavu, spreman je sve da uradi na sebi da bi izgledao što bolje i ima tu energiju velike zvezde, tako da bend je zasluženo došao tu gde jeste. Inače u svetu rock and roll je imao i do sada veliko mesto, sve velike stvari, veliki stadion, velike produkcije, velika priča, sve to u svetu funkcionalisalo jako dobro. Ovde ne bih rekao da ne funkcioniše, nego jednostavno mala zemlja i onda ima mnogo priča. U maloj zemlji mnogo ljudi razmišljaju, malo rade. Tako da ja nisam osetio na koži recimo Kerbera, ali kao što vidite i svi stari bendovi su se opet aktivirali i opet su vrlo interesanti u žiži interesovanja i publike i velikih stadiona i velikih okupljanja. Mi na svojoj koži, kažem, nismo to osetili, jer smo ovih godina možda i fenomen svega toga gde god se pojavimo puno je publike koja je stvarno lojalna i koja stvarno osjeća to. Znači, nismo mi bili produkt neke medijske kampanje, nego Kerber se zna šta nosi. To smo što smo, to nudimo, ne nudimo nikakve magle i jednostavno publika je prepoznala nešto u nama i pratite pesmu. Pesme su nadgradile sve to. Vi imate puno razloga za slavlje. Hajde da počnemo od 40 godina postojanja benda. Kad sumirate utiske, kako je bilo? Pa ja prosto ne mogu ni da sumiram utiske. To je meni nevjerovatna priča i pomalo nisam ni želeo nikada da se to nešto slavi. 30, 40, šta je znam godina, bilo čega. Velika distanca, velika priča. Pravi se nekakva knjiga, pravi se, sabiraju se neke stvari, koji je najbolji koncert, gde, šta, kako bilo. To je nemoguće sa stvarno uraditi, jer iz dana u dan se prisjećamo nekih stvari. Opus Kerbera, sviranja Kerbera po svim kontinentima, po bivšoj Jugoslaviji, putovanja, kilometri, znoj, suze, sve to zajedno staviti u jedan koš od 40 godina i reći u tri rečenice je nemoguće. A evo sad imamo priliku da vidimo i vaš novi spot koji ste izbacili, Bestraga sve. Da, pa on je trebao da nagovesti celu ovu priču koja je naslučila od prošle godine, ali kažem, malovremenski smo ipak
skučeni da odradimo sve što smo planirali, jer očigledno da ova dva meseca da se svira, pravila još ne znamo, niko ne zna kako su pravila, a nama trebaju pravila unapred. Mi bukiramo mnogo stvari i misli su nam bukirane i sve što radimo treba da se isplanira. Nismo od danas do sutra. Tako da su malo ograničeni, mnogo žurimo i osnov svega smo prebacili na kontakt sa publikom. Otuda ćemo se pojavljivati bez neke velike reklame na velikim mestima kao što je Kalemegdan preko sutra 9. Baš smo onako srećni što smo pozvani da budemo otvarači, tako kažem. Otvorimo Ford Fest, to je novi festival koji se ustanovljava u Beogradu, koji će biti tradicionalan. Vidim da se bave rock'n'rollom, živom svirkom, neće tu biti nekih inovacija tipa, ne znam šta će sve da prate, ali programski ove godine je Kerber 9. Znači, petak, ne festivalski nastup, to moram da ponovim, ljudi pitaju, festivalski nastup 40 minuta, ne. Full koncert u pitanju, Kerber je ono napet, spreman, uvežban. Ono što smo negde planirali na mnogo većem prostoru, možda septembra ili oktobra, nećemo moći da uradimo, jer ako bude korona, onda sve to pada u vodu. Tako da je ovo prava prilika, početkom jula jesu vrućine, ali uveče na Kalemegdanu je fantastično prijatno i mislim da je petak pravi dan za izlazak iz ove buke i onda ukočiš malo dok dođeš na Kalemegdan, pa opet otkočiš tu. Na Kalemegdanu će biti grmljevina rock'n'rolla i naših starih hitova. Ja mislim da ćemo kroz sve da prođemo i par novih pesma. Bestraga sve jeste preteča svemu tome. U stvari, Bestraga sve je osvrt na ovu situaciju koja nam se događa. Ovo je sve definitivno jedan veliki san. Makar se mi tu doživljamo kao da smo u nekom ponoru. Odjedno malo izađe sunce, ali mi smo već izmutirani kao ljudi. Kompletno pričamo kompletnom čovječanstvu, tako da eto, Bestraga sve iz ovog sna, evo mi je rock'n'roll. Izabrali ste sjajnu lokaciju, u pitanju je Kalemegdan, širina, bit će, pretpostavljam, sve epidemiološke mere će biti na snazi. Organizator je preduzeo sve mere koje treba, sve se prati. Kalemegdan, rovovi Kalemegdana, iza muzeja, to je odmah pored ulaska za Zoološki vrt. Jako lep prostor, mi smo tu već jednom nastupali, pre jedno 4-5 godina isto je bila nekakva manifestacija, nešto. Vrlo interesantan susret sa publikom, nekako smo jedan na jedan, bliska je ta priča, bina jeste visoka, ali rov, tako da ta komunikacija postoji, vrhunska oprema se sprema da bude oba dana tu, tako da u jednoj dobroj produkciji i u dobroj energiji svih bendova koji će učestvovati tu, mislim da je obavezno uživanje ovog vikenda na Kalemegdan. Vi ste 9. a 10. jula su Goblini, je li tako? Jel ste se nešto dogovarali, možda nešto i zajedno? Ne, nismo međusobno, baš su organizatori hteli ta dva koncerta da imaju na otvaranju festivala, da ne bude tu 50 bendova. Znači, svi mi imamo specijalne goste, dobre goste, dobri bendovi sviraju i kod nas i kod Goblina. Tako da, celovečernja zabava je u pitanju, jedno opuštanje, poslove korone i, kažem, pravo gradsko mesto po meni. Kališ je Kališ, to je izazovno je biti tu i bez muzike, sa muzikom, mislim da si u nekoj magiji i sledeće to kao da si na drugoj planeti. I evo za kraj, gde mogu da se nabave karte? Ja to ne znam. Evo ja ću vam reći. Neko od organizatora je tu negde okolo, tako da stvarno nemam te podatke, ja sam samo došao da pozdravim sve vas. Evo, ja ću vam reći. Ulaznice su prodajne na Ticket Vision prodajnim mestima i Ticket RS-u. Tako da, hvala vam puno na gostovanju. Mi ćemo sigurno uživati na koncertu. A mi, poštovani gledalci, uskoro nastavljamo dalje.